Da, da, nećem udaram od ovdje. Pukla se dole ispod. Ništa, mama, ne izla se ispod će vi. Mali je, ne majke, ne mogu vi. Sursa prava na nju. Gdje to je tu ispod od te daske? Nije. Ona, gdje je da? Eto je dole ispod. Ispod, onda će šteka podvukla se. Baš ne uga. Tu je, tu, e tu se sakrila. Oj, pa uvuče mi tu haljne gore, gore mi haljne. Čeka, gledano. Nije pala. Vidiš li? Ne vidi, eto ispod se podvukla. Evo repi, oj se viri. Eno repi, oj viri. Dobro viri. Ja! Idi ti dole! Da, gdje? Ide do daške i vrata. Čekaj sebe. E, majko mila, kolika. Nije spala? Nije. Nije spala. Čekaj. Popila se, treba skele. Raskulje to. Kada sam ja rekao da sam skele raskulje? Nemoj zupa, ništa, nemoj zupa. Viš. Paz da te ne ujedi. Imao. Tu je. Još ajša izlazi direkt, mogla je zavrat skučiti. Pa vićem djeca samo ne da ga ono. Dele. Ha? O, dele ispod. Ništa mama, ostani gore, nemoj me zvat ništa, gore ostani. Imao su ovo. Ima. Tačka je mine. Ena me skola evo. Gdje je ovdje, jel? Ja ispod dole ima. Gdje je ova široka daska popije po zakovanu? Da, ona je na njoj. Daj mi lopuću. Koja su? Evo ovdje ovako. Ovo je poskok jedu. Evo jedu. E! Da, sve ugla, ugla! Pošlo s ugla. Joj, paskak, ubij tu! Udin, udari, udari je! U glavu, samo u glavu! Samo u glavu udaraj! Bori je to! Dole. Oj, šta je to, gdje bi jaš? Pusti nek malo više. Nekaj da je slika. Ha, nekaj, čuj, suvada, oči suvada je slika. Čekaj da ja... Aj, to je heroj! Čovječe Boži. Još mi Ajša pošla tam. Gledaj. Vidj.